predavanje. Ja sam Marko Vidojković, a vi slušate predizborno preslišavanje na konkurs za gradonačelnika. Javio se Jovan Vujasinović i on je moj gost. Danas, kaže ovde, rođen 1977. u horoskopu Riba, u poznaku ima, kako pravi facu, kaže. Pa ne, ne znam. Ne znaš, ne znaš u horoskopu, u poznaku. Ne znam pojma. Ne znam ni ja, pošto se ne zna tačno vreme kad sam rođen, tako da ili sam ovan ili sam bik, ali nisam sad ja bitan. Magistar elektrotehnike, kaže ovde preduzetnik, naučnik i ajde da vidimo i taksista, vodoinstalater, stolar. Nisi bio nešto do... Nisi bio taksista. Stolar, zidar, bravo. Stolar, zidar i bravo. Ne, šalim se. Znači, magistar elektrotehnike, preduzetnik i naučnik. Tako sam dobio ovde u podacima. Sad naučnik, može i taksista da bude naučnik, kako bi se reklo, znaš, ovako kroz Beograd kada se provučeš kroz špicu. Ti si praktično naučnik. Jovane, ajde nam ispričaj nešto pre svega o sebi, o svom, što se kaže, minulom radu, elektrotehničar, to je već dosta muka iza tebe, kako bi se rekao, imam ja strica koji je inženjer elektrotehnike, znam koliko mu je teško u životu. Inače, radio sam ja kao mlad sve te zanatske poslove. Radilo sam jesi, kuća, imao tako si to? Da sve ove, to znam. Ulom do ono u Gožđari i to. Zidanje, malterisanje, bravarija, stolarija. Stolariju sam voleo, to je mnogo lep posao. Jeste, zbog laka. Drvo je lepo. Kad se zamiriše, a da vidiš, tebi drvo meni kad zamiriše lak i tako. Ali dobro, prošlo si, dakle, sve i svašta, ali ono što me zanima to je, ti dolaziš zapravo ispred grupe građana, si se kandidovao, grupa građana, prosvetitelji. Tako je. Jesam u pravu? Tako je, da. Ali nisam, šta je prosvetitelj? Je to prosvetni radnik ili ste vi kandidati za svece? Prosvetitelj, znači to je neko ko prosvećuje, a posle kad završi mu se mandat gradonačelnika, ode u penziju, ode u starački dom i na kraju ode u večna lovišta, postane svetac. Je li to prosvetitelj? Ili šta? Pa, prosvetitelj je onaj koji unosi svetlo. Aha, prostije od ovoga. Kako svetlo unosi grupa građana prosvetitelji? Pa dakle, to je udruženje univerzitetskih nastavnika, naučnika, umetnika i pokretača, pokrenuto u univerzitetskom naselju u bloku 32 na Novom Beogradu i cilj ideje je da okupimo ljude, stručnjake sa odgovarajućim znanjima i da radimo o tome da se takvi stručnjaci koji imaju i menadžerske i rukovodeće iskustva u što većem broju vrate u opštinska, gradska, republička veća, javna preduzeća i da na taj način dobijemo mnogo bolje upravljanje u tim našim organima javne uprave i dobijemo mnogo bolji život za sve građane. A čekaj, rekao si u stvari 32, ja sam se zapitao šta kažeš u univerzitetskom, to je studenjak, je nije tako? Studenjak, ne. Mogu nije, tu žive... univerzitetsko naselje broj 32. Da, ali tu žive univerzitetski nastavnici, naučnici, umetnici. A je li? Da, da. Pa gde je to? Ja ne znam za taj deo, ja ne znam za taj deo Mordora. Pa tu je crkva u tom bloku, to je preko puta Novog Merkatora. Aha, dole, to ste se smesili. Telekom, elektrodistribucija. Bolje nego studenti. Ok, znači, tu ste se okupili, ali reč je o celom gradu. I šta je konkretno ono... što je tebi, ja imam ovde zapisano, znači nećemo sad da otkrivamo sve. Malo sam se ja pripremio za emisiju, nema da misle slušalci da sad kao došao Vidojković, kao pojma nema, evo imam papir ispred sebe elektronski u kome mi piše ovo, ovo i ovo, ali prije svega mi piše čist vazduh. Dakle, ambicija gradonačelnika Jovana Vujasinovića je čist vazduh u Beogradu. Tako je. Kako? Jedan od ciljeva naših programa je čist vazduh i upravo smo se mi time bavili kako da sutra već imamo neke rezultate, neke vidljive efekte. Kako? Srušimo termoelektrane, pod jedan. Izgradimo malu mini nuklearku na obodima grada. Pa treba da se radi zamena termoelektrana. Već postoje termoelektrane koje su koriste zastarelu tehnologiju u kojoj se ne isplati da se ulaže na zaštitu životne sredine i koje se mogu zameniti izgradnjom solarnih elektrana na mestu gde se odlaže pepeo kod tih termoelektrana. Naprimer, ima takva termoelektrana u Lazarevcu.
Doduše, to je već u republičkoj nadležnosti, ali ono što nije... A? To je u nadležnosti elektroprivrede, javnog preduzeća, ali grad može sa svoje strane da ima različite instrumente. Šta misliš, kad već o tome pričamo, o ideji mini nuklearki? Mislim, ne nuklearnih bombi, nego mini nuklearnih elektrana. To po meni nije tako loša ideja. Pa mi moramo u određenom trenutku, ako hoćemo da zamenimo termoelektrane, a definitivno to trebali da uradimo, ne možemo se samo osloniti na obnovljive izvore, moramo imati neki stabilan izvor proizvodnje električne energije i nuklearne elektrane mogu biti jedno rješenje za to. Ovo smo krenuo od elektrana zato što, mislim, i ti ja znamo da su termoelektrane bez filtera koje se greju na, to jest koje se lože na blato, na plastiku, na pepeo, na vanzemaljce, sam našto sve, glavni izvor zagađenja u ovoj zemlji. Dakle, imamo i saobraćeno zagađenje, naravno, imamo dakle, ta mala privatna ložišta u Beogradu, njih ima i dalje dosta. Kako bi rešio taj problem, ako ne možemo? Dakle, evo, termoelektrane smo rešili tako što ćemo izgradimo jednu, to je ti ćeš biti gradonačelnik, u Mordoru, to je u Beogradu ćeš izgraditi jednu malu nuklearnu elektranu i onda ostaju ovi, brate, što se u svojim kućicama greju na plastične flaše. Jer ja kad prođem neka Zvezdarom, ja osetim zapaljen kontejner, vidim kontejner ne gori, ali zato se odžak puši i iskontam na što domaćin loži. Pa definitivno individualno ložišta su veliki zagađivači i zimi kad se loži se najviše osjeća zagađenje. Ali je tu problem što se koristi sirovi lignit i raznorazne druge sirova goreva. Znači, ono što treba da uradimo i što možemo sutra da delamo na tome jeste da se bar koristi suv ogrev. U čemu je razlika? Pa razlika je jednostavna. Kad zapalite sirovo granje, svako je ložio vatru, videli ste koliko loži. Kad naložite, pa dimi kao. Dimi. Mnogo više dimi, mnogo više zagađuje nego kad se loži suvo drvo ili suv ugalj. Tako da je to nešto što bi moglo odmah da krene da se radi. Što se tiče i te ambalaže, isto mera koja može da se uvede i daje odlične rezultate je naknada za povrat ambalaže. Znači, ako bi bili naknadu za povrat ambalaže, ljudi bi bili motivisani da tu PET metalnu staklenu ambalažu vraćaju u prodavnice i to je, na primjer, jedna mera koja je primjena u Hrvatskoj i oni su očistili zemlju tim. Prekinut ćemo na trenutak čisto da bismo napravili pauzu, jel? Od ukupno 2 sekunde i vraćamo se u predizborno presvešavanje. Predizborno presvešavanje. Predizborno preslišavanje. Ja sam Marko Vidojković, moj gost Jovan Vujasinović, kandidat za gradonačelnika Beograda. Dakle, i dalje smo kod čistog vazduha i stigli smo do kola. Znači, prešli smo preko mini nuklearke koju ćemo pravimo, preko suvog ogreva koji ćemo da nametemo ljudima da se greju. I stižemo do zagađenja koje dolazi od saobraćaja. Saobraćaj generalno beogradski problem, voleo bih da čujem generalno šta misliš na tu temu. Ako na primjer dođe do rušenja mosta, a nama generalno fali mostova, dakle uskoro može se desiti da ostanemo bez jednog mosta, i sad stoje i na Gazeli, pa stoje i na Brankovom mostu, tramvajski ne postoji, više nema, ok, Pančevački most, Pupinov most, sve stoji. Dakle, ovde je špic neprekidan, zagađenje, dakle, nema više onoliko starih automobila kao što je bilo pre, ali zagađenje od saobraćaja je enormno i saobraćaj je generalno problem. Pa je da povežemo te dve teme. Pa, generalno što se tiče zagađenja, tu je put jasan, treba ići što više u pravcu zamene ovih automobila sa električnim automobilima. I to je već neka praksa u svetu koja je uzela zamaha, kod nas još ne toliko, ali
na tome svakako treba raditi. A evo, ja sam vidio, brate, samo jedan ono punjač za elektroautomobile negde na autoputu tamo oko Velike Plane otprilike. Znači, to je posao od prvo... ako je predsednik bio u pravu i ako krenem zastava da proizvodi električne automobile, znači da ćemo biti ipak na dobrom futu. Morat će se raskopati do duše pola zemlje zbog ovaj, baterija, jel? Zbog ovaj TVL za baterije, jer jedno ne može bez drugog, ali dakle, ako sad za trenutak zaboravimo električne automobile, da li postoji neko rešenje osim par nepara da se sredi. Pa dobro, metro je nešto što sigurno, kad dobijemo metro, to je onda ipak neka ovaj, druga priča. Ovaj, sigurno će biti mnogo manje automobila koji će ići u centar. Ljudi će koristiti metro, to je dosta ugodno sredstvo za transport. Kako ti se čini trenutni projekat metro? Da li bi ti nešto menjao, makar kad je reč o trasama, ili eto, makar kad je reč o brzini gradnje? Pošto smo ostali još uvijek na onoj fake karti iz 2018. Pa to sad recimo nešto što u narednom periodu ovaj, svakako bi analizirali, pa bi onda rekli nešto konkretnije na tu temu. Šta bre to znači, bre, Jovane? Ovaj, ne mora metro. Čovječe, okej, super je metro, to je od uvijek bio beogradski san. Prokopaš jednu... Imamo nešto što je polumetro, to se zove Beovoz, jel tako? I to ide ispod zemlje, ide brže. Znači, ljudi koji koriste Beovoz, oni znaju da će za 6-7 minuta stići negde gde bi gradski saobraćaj ili kolima stigli za bukvalno pola sata. Pa Beovoz je u nedostatku metroa definitivno jedno odlično sredstvo, ja to mogu da kažem pouzdano, pošto dok sam studirao sam ga koristio svakodnevno i ovaj, to je nešto što otprilike vi dođete za pola sata iz Batajnice do Uhog spomenika, možete za to vreme nešto da radite i u toplom ste zimi, to je nešto što vam omogućava... To ti kažeš, znači može da se desi, na primjer, i da se racionalizuje gradski saobraćaj, znači da se investira, možda, evo sad ja maštam, jer sam ja ipak i pesimista kad je reč o ovom gradu, i amater kad je reč o rukovođenju grada, ali eto, umem da postavljam pitanja, kažem, glup sam, eto, nemam pojma, ali da li ovaj, može da se racionalizuje ili da se optimizuje gradski saobraćaj, znači da se insistira na gradskom saobraćaju, naročito na električnim pologom, na tramvajima, na trolejbusima, nama se ovde ukidaju trolejbuske linije trenutno, ali da se insistira na gradskom saobraćaju, se poveća broj vozila i da se ljudi ohrabre da se voze gradskim saobraćajem, da ne koriste kola. To je čak i aktuelni gradonačelnik koji, ono, dobro, ajde, neću sad u ovoj cenjenoj emisiji da delim etikete, ali čak i on rekao, ali ne sa postojećim vozilima, ne sa postojećim brojem vozila. Trebalo bi neka, da li postoji u tvojoj vizi mogućnost da se zagađenje smanji tako što će se, mi ne možemo da uvodimo carpool lane kao u Los Angelesu, dakle, ali činjenica je da se u gomili vozila vozi po jedno ljudsko biće. Evo prvi ja danas kad sam dolazio, ovaj, jer pazi, padao je, kad smo snimali, padao je sneg. Ovaj, kada sam krenuo, dakle, sa daleke Zvezdare, ovamo, na daleki drugi kraj grada gde snimamo, ja sam se okola, sam, došao, jel, prošao kroz gužu, jel, i stigo. Dakle, meni kao amateru se čini da bi neka optimizacija i forsiranje gradskog saobraćaja bio koristan korak. Pa svakako bi trebalo ovaj, nadalje sva vozila koja se kupuju, kupovati električna vozila i time definitivno raditi da sam grad daje primer smanjenja zagađenja, pa time daje primer ka sugrađenima da i oni idu u pravcu električnih vozila. Takođe, grad bi mogao da uvede neke subvencije za električne vozila, pa da time dodatno motiviše i pomogne sugrađene da prelaze na taj vid transporta. Ukupno dva, ona, eko autobus, eko jedan, eko dva. Dva električna autobusa su uspeli da napravimo. Znači, to je sve šminka, čoveče. Zapravo, mi ovaj grad moramo da, to jest vi ovaj grad, jer ja ovde više neću živim, baš me briga, ali šalim se, napravite ga divnim i lepim kakav je bio, kako ga se sećam, a ne ovo što se napravilo u poslednjih 10 godina, i ja ću prvi da dođem opet ovde da živim. Dakle, stvar je u tome da
ne treba sve da bude šminka, da se ljudi ohrabre, da, da onda i taj gradski saobraćaj vajda, znaš, ono, da ti bude okej, da platiš kartu. I onda postoji neki prećutni rat Beograđana i, stano, i, i, i ljudi koji žive u Beogradu sa vlastima. Neprekidno. Neki prećutni konflikt. I konflikt između Beograđana. Ja ne znam kako se tebi čini atmosfera u Beogradu, ali meni je odvratna. Trenutno, u, u, kao rezultat onoga što se od ovog grada napravilo u poslednjih 10 godina, atmosfera na ulicama i svugde odvratna, ljudi su namršteni, nikad nisu zadovoljni, stalno im je gužva, sve im je skupo i tako dalje. Znači, saobraćaj, gradski saobraćaj bi dosta toga poboljšao. Pa sad tu, sad ta atmosfera, što kaže, zavisi, ovaj, svako je osjećao na različit način, ali ljudi su nezadovoljni, ovaj, verovatno zbog teških uslova života i nije lako, da kažem, zadnjih 10, 20, 30 godina prolazimo kroz vrlo raznorazne teške trenutke, različite faze, tranzicije i sve ostalo, tako da to utiče definitivno ljude. A, dobro, ajde, neću da te sad uvlačim u te političke priče. Teo sam te pitaš, šta ti misliš o introtrinetima? Zapalo bi na pamet sad, kao, kao oblik saobraćaja. Sad po zimi ne može, ali kad vidim onako, kad, kad krene, razumeš, pa me za malo ošine ili ja njega kolima, znaš, malo je ono, ali ljudi su sami izmislili neke alternativne načine saobraćaja. Tu imamo dosta i biciklista koji se naravno svi redom voze po ulicama, dakle, protivzakonito, jer biciklista bi trebalo se voziti po trotoaru ili po biciklističkoj stazi. Dakle, to su još alternativni sredstvi, načini saobraćanja kroz, kroz grad. Pa dobro, trotineti su činjenice da su ljudi počeli koristiti trotinete i da time se saobraćaj rasterećuje. Znači, očigledno neki ljudi ne sedaju u auto i oni sami voze ovo što si malo prepričao, nego uzmu trotinet i električni odajem, ne zagađaju im, ne prave gužu i sve ostalo. I to je prednost koju oni donose. A s druge strane, problem postoji, o čemu čitamo i čujemo, opasnosti po pešake. E sad tu opet treba raditi na tome da se neka određena regulacija napravi, da se to izbjegne, ali svako treba koristiti njihove prednosti. Mislim da tu svakako treba imamo praksu nekih gradova u razvijenoj Evropi, kako su oni te probleme rešili i da sve ono što se može kod nas primeniti, a korisno je da primenimo. Izuzetni optimista Jovan Vujasinović sa Markom Vidojkovićem u predizbornom presišavanju. Idemo na pauzu od ukupno 2 sekunde, pa se vraćamo u studio. Predizborno presišavanje. Evo nas u predizbornom preslišavanju. Ja sam Marko Vidojković, sa mnom kandidat za gradonačelnika Mordora, pardon, Beograda, Jovan Vujasinović. Pošto smo pričali o raznim temama, o to, o, pa, da, mislim, bukvalno smo potrošili 10 minuta na nešto što je nerešiv problem, a to je beogradski saobraćaj. Idemo na ono što je iz tvog pogleda, iz tvog ugla, rešiv problem. Nešto što se zove ovde, evo meni napisano, humana gradnja. O čemu je reč? Je to da reč o jeftinim stanovima ili, ili, ili šta je humana gradnja? Pa svedoci smo da u Beogradu niču visoki stambeni objekti na mestima gde saobraćajna infrastruktura ne može da podrži, gde nema dovoljno parking mesta i što izaziva problem u svakodnevnom životu naših sugrađana. Pored toga niknu cijeli blokovi gde nema sportskih terena, gde nema škola, gde nema vrtića, a da ne pričamo o tome da je zelenilo svedeno na minimum i da se, ne znam da se neko seća kad je zadnji put neka površina u gradu ostavljena za park, neki ozbiljni park. Tako da, humana gradnja bi značila da se u generalno urbanistički plan vrate studije visokih objekata, standardi stanovanja i zeleni indeks. To znači da... Zeleni indeks.
Ne, okej, okay, samo pojasni za slušalce koji kao ja, na primjer, kao zeleni indeks, znači kao, šta to znači? Dovoljno parkova po osobi. Pa zeleni dovoljno indeks, drvo po osobi. Pa parkove definitivno treba da se određene javne površine odvajaju za parkove, a ne da sve ide u zgradje i zgradnju. A i same zgrade, sad je recimo tipa samo 10% da mora se ostaviti zelenilo. A na primjer nekada je bilo da na jednog stanovnika 9 kvadrata zelenila treba da bude. Tako da svakako bi to trebalo bude više od 10%, a posebno bi mogli da se koriste i krovovi. Danas postoje zeleni krovovi, zidovi bi mogli isto da budu zeleni. To je recimo nešto što je u Engleskoj dosta, da kažem, forsirano. Znači taj zeleni indeks bi bio taj neki zbir, skup svega toga, koliko je na krovu uređeno zelenilo, koliko na zidovima, koliko dole na samoj zemljenoj površini. Ja živeo nekad u 29. novembra bulevar Despota Stefana, znaš, je bio ravan krov gore. I postao zelen sam od sebe. Između iz onog betona, vrate, krene krenu biljke da rastu, ali ne one na koje si ti mislio, nego one koje uništavaju krov. A čekaj, stani, humana gradnja u smislu da je prilagođena stanovnicima. Ali, po meri čoveka. Tako je. Ali meni to deluje, znaš, po meri čoveka koji ima keša. A šta ćemo sa nama bednicima ovde u ovoj zemlji koji nemaju love? Više puta smo slušali kako, dakle, humanu gradnju povezati sa nečim što se zove jeftin stan. Jer ovde je kvadrat najskuplji ono u svemiru. Iz raznih razloga. Da sada ne ružim ovaj divni program teorijama zašto je ovde kvadrat preskup. Ali više puta je režim obećavao stanove za mlade bračne parove, stanove za socijalno ugrožene, stanove 400 evra kvadrat. Bilo 4000 kvadrat evra ovde. Koliko bi bio kvadrat u tvojim stanovima? Pa dobro. U humanoj gradnji. Humana gradnja 7000 kvadrat. Grad ima program socijalno održivih stanova i svakako bi trebalo pojačati taj program da toga bude više. Trebalo bi ga za početak početi sprovoditi. Mislim, dobro, slažem se. Postoje određene zgrade, da, koje su... Bile su Stepa Stepanović, ajde, respekt, zaista, ali to nije ova vlast, to je neka prethodna vlast uspela da odradi, ali kada vidimo kako ova vlast funkcioniše po principu investitorskog urbanizma, ja ne vidim mesta, morat će se ruše neke zgrade da bi se došlo do humane gradnje. Pa zato smo to i apostrofirali kao jedan od visoko prioritetnih ciljeva. Dok još nešto možemo da uradimo, dok ima dovoljno površina u gradu, znači ne vidimo potrebu zašto mora toliko da se gradi, zašto mora da se toliko zaradi od svega toga. Ja vidim, ali neću da pričam o ovom programu, obećao sam da neću. Ali pa ja mi ne vidimo interes za grad, tako da sa stanovišta grada treba vratiti gradnju po meri čoveka, treba povećati obim socijalno održivih stanova i mislimo da tu ima mnogo prostora za to. Ovde piše još energetska ekonomija. Bilo smo o tome pričali, stvari. Manje više. Pa, ili ako imaš još nešto da dodaš? Recimo, mislim, ima mnogo stvari kod nas koje, recimo, taj fond je definisan, ali kod nas su mnogo stvari definisane, a ne funkcionišu. Tako da bi trebalo definiti taj zeleni fond, poseban fond, odvojen od budžeta, u kojoj se slivaju ekološke takse i sve nešto što već postoji. I da se taj, ako može da se pojače, da se poveća, sigurno da može. I, na primjer, moglo bi se koristiti za subvencionisanje naših sugrađana za solarne elektrane i za toplotne pumpe. Znači, time bismo dobili energetsku nezavisnost domaćinstava i dobili smo još veće smanjenje zagađenja vazduha. Jer umjesto individualnih ložišta bi koristili geotermalnu energiju za zagrevanje stanova. Također, naravno... Da. Energiju vode, kako rade toplotne pumpe, znači one pumpe koje izvlače vodu iz zemlje i koriste toplotu te vode. Kako? Mislim, objasni, molim te, mene zanima zaista. Pumpa izvlači vodu. Aha.
i ovaj, voda ima, kako se zove, temperaturu i onda ta temperatura se koristi za zagrevanje radijatora i tako dalje, umjesto da se greje voda loženjem i tako dalje. A, ludilo zanimljivo, ja sam čuo da u Višnjičkoj banji, na primjer, su postojali termalni izvori koji su naravno svi zabetonirani da bi se izgradila Višnjička banja. Da, pa eto, i to bi moglo se koristiti. Ok, ajde sada ovaj, za kraj, da te malo mučimo. Zamislimo ovaj, tvoj prvi dan kao gradonačelnika u Mordoru i sad ti dođeš, imaš eto, parlamentarnu većinu i šta bi prvo počeo da radiš? Znači, na čemu bi prvo počeo da radiš, osim da potkupljuješ jel, poslanike opozicije? Dobro, to je ovde tradicija. Šali se. Znači, od svega ovoga, šta ti je najbitnije i šta misliš da je najbrže izvodljivo? Pa, znači, sve ovo, ova tri cilja koja smo rekli, čist vazduh, humana gradnja i energetska ekonomija, definitivno bi radili maksimalno na tome. I mislimo da je to nešto što sutra može da da rezultat i to je, da kažem, izvodljivo. Znači, konkretno, recimo, to što će humane gradnje treba vratiti u generalno urbanistički plan standarde koji su već i ranije postojali, pa su prosto izbačeni, treba ih vratiti. Ovaj, za čist vazduh, za energetsku ekonomiju, rekli smo ove stvari koje ovaj, mogu da krenu da se primenjuju odmah. Svakako sad, naravno, prvo je sa saradnicima ući u detaljnu analizu cele situacije u gradu sa gradskim sekretarima gde svako ima neku svoju nadležnost i detaljnije u tome. Znači, prvo bi krenuli sa time. Šta misliš koliko je godina potrebno? Pošto evo videli smo da je manje od 10 godina potrebno da se jedan lep grad pretvori u užas, u stravu i užas, u ono što je Beograd danas, zahvaljujući aktuelnim vlastima. Koliko je vremena potrebno da evo ova tri tvoja glavna aspekta prošljakaju? Dobro, generalno uvijek je potrebno manje vremena da se nešto da kažemo razruši ili odvede u nekom lošem smeru, nego da se nešto napravi i da ide u nekom pozitivnom pravcu. Ali ono što je važno, važno je da se promeni trend, da iz jedne negativne silazne putanje pređemo u neku pozitivnu, uzlaznu, razvojnu putanju. I to je nešto što je prvo što bi ovaj, što možemo uraditi. Sad, svi ti procesi u gradu, to su spori procesi, realno, i treba dosta vremena za to da bi se videli efekti. A sad, konkretno za ovo što smo rekli, pa očekujemo da bi u okviru jednog mandata ajde, morali da se vide efekti svi. Dobro, za kraj idemo na ono što mene posebno boli, jer ja sam se dugo opraštao od ovog grada, u njemu su rođeni moj otac i moj majka, i ja sam rođen i otišao sam iz njega, jer je prosto postao meni neprepoznatljiv, a ono što je kruno u toj neprepoznatljivosti, to je projekat Beograd na vodi. Pa ću, dakle, svakog kandidata za gradonačelnika, ja ću da pitam šta misli o tom projektu. Koliko je to dobro, u stvari, za neke Beograđane da se odvoje i da se otkače od Beograda. Beograd je onako, znaš, prilepiti se za srce, a onda te ubije. Znaš, takav je trenutno, znaš, zagađen je, prljav je, gužva je, imaš ljute ljude, imaš agresivne ljude. Dakle, jedino što ga voliš, zato što si ti Beograđanin. Ali ja ga više kad sam prvi put prešao Savu posle izgradnje one flaša nabijena u zemlju zgrade zvane Kula Beograd, meni bilo jasno da ok, tu se stvorio neki novi grad. To je sada novo lice grada. Ono liči, da li liči na Dubaj ili liči na Novu Mosku ili na bilo kakve novogradnje. Železnička stanica više ne postoji, ali ja sam nekako pomirio sa tim, kao i sa time da to više nije moj grad. A šta drugo može se uradi? Beograd na vodi je nikao, tu je deje.
Ljudi su pokupali te stanove. Ali ja nisam gradio, ja bih ga srušio u roku od dva dana. Rekao, ovima bi vratio pare, rekao, idite nazad u sela iz kojih ste došli, kupite tamo kuće, evo, izvolite duplo veću lovu, sruši sve i lepo pusti zmije, pacove i narkomane. Ne, ali zaista, znaš, kako se gradilo jedna po druga, pa treća zgrada, još si mogao da gajiš iluziju da je to moguće vratiti u prethodno stanje, ali oni su se baš potrudili da na tom mestu, da i dalje pumpe izbacuju onu vodu iz njihovih garaža, iz njihovih podruma, nikne to čudo. Koliko je potrebno novca za sve to i šta sve možete uraditi sa tim novcem. U suštini, ja sam u životu gledam, budem pragmatičan i neka moja orijentacija je u pravcu šta možemo da uradimo. Neki parkić da turimo. Pa, njima da nabijemo jednu mini nuklearnu elektranu u sredu Beograda na vodi. Tamo u Woodrow Wilsona između one uzgrade i kule Beograd. Baš bi lepo stajala. Postoji zatečeno stanje. Neke stvari u zatečenom stanju mogu da se menjaju, neke ne mogu da se menjaju. Ali možemo da se skoncentrišemo na stvari koje su nove, koje mogu da naprede, koje mogu da poboljšaju život. Znači, možemo sve, još smo pričali, da gradimo parkove, da gradimo socijalno države stanove, da rešavamo ljudima stambene probleme i da rešavamo saobraćajne gužve, da rešavamo čist vazduh, i to je nešto na što bi se skoncentrisali. Dragi slušalci, bio je ovo pun optimizma Jovan Vujasinović, kandidat za gradonačelnika Beograda na prvom ikad u istoriji konkursu za gradonačelnika u okviru predizbora za gradonačelnika Beograda. Jovane, želim ti puno sreće, hvala ti što si gostovao u predizbornom preslišavanju. Hvala i vama sve najbolje. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова